Impadin i Sonadin su tu danas sa vama. Igramo, šta igramo, Impadine, brate moj? Igramo, lude, geta, šta yes. Šoneba? A, šta je, šta je? Kako ti je to nanđarasto auto? Pa ne znam kako je to, ko te je pijelo auto, šta je ovo, Impe, upo ljetna bolan snijeg pada napolj, Impadne. A, uburaz, pa ovo... A, ja bih rekao da mora malo brže, ljudi, lajkujte video! Ljudi, dobrodošli svi u novi video, lajkenzi, bitenzi, klipenzi, znači idemo na ovom video, koliko lajkova Impe sad reci brzo? 16. 16 lajkova, može, lupte svi subscribe, vi koji ste novi, upalite to zvonce, i šta je ovo Impe, gdje treba Impadne? Ne znam, ne, makni se, makni se! Jel moguće da si to uradio, kurac? Jel moguće da si ovo uradio? A, dobro je, dobro je. Znaš šta me je prepalo? Rekao da isto ni checkpointi čitave, razumiješ, vratlo bi to za početak. Ja, pa jesu vi okrugli neki... Pa jesu, ja šta je već okrugli neki checkpointi, ljudi moji, kao što vidite i sami, nije dobro. Nije dobro, ne valja, šta je ovo, kakav je ovo wallride iz pojene? Aj, gas, Šone. Šta gas? Gaz, do poda gas. Do poda gas, evo drugim gas. Do poda gas, Šone. Ako preletim, ako pre... I jao, Impe! Šta je? Nećeš ni doletiti, jel da? Malo je falilo, znači malo je falilo, buraz, ali ne, već uspjet ću ja. Boba je falila, pa što ne kažeš ima ja boba. Jes, prošu. Šta ti je, kaka, šta je što boba? Pa znaš što kad kažu boba je falila. I jao, Impe, neće ja prijeći nikad ovaj wallride. Ja ne znam kako sam se popeo malo prije na wallride. Proti prelagano, evo ja prešu. A ubraćo, lajkujte video ukoliko još uvijek niste, znači, halo, 16.000 lajkova. Idemo na ovo, kako minu, Impe? Ništa, ništa, niti ću, gore, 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 Šone, gore. Molim te, Bože, dočepaj se. Dočepaj se. Jao, baš u, pa dočepaj se, razumiješ ovog puta, na to sam mislio. Ljudi, neće ovo prijeći nikad, a možda nitad. Kako si ti uspio prijeći, halo? Bro, to je prelagano, evo gledam te. Mođaba, možeš ti sam gledaj. Gledaj, ja moj brate, šta je ovo, koje je ovo auto, ljudi, pišite dolu u komentarima, ja znam, a znam Impe, ali nećemo vam reći. Znači, vi morate sam pogod, mislim sam pogod. Idealno. To je to, odlično. Treninga, bravo. Odlično. Super. Trči gaz. Pa konju jedan, pa šta ura? Pa Impe, kako ću voz, pa mislim... Pa po sredini majmune to bi te udarilo, bi te iskočio. Šta bi me udarilo, šta bi džep skočio? Pa skočio bi ovamo, bi skočio, preskočio bi to, ima tu nevidljiva rampica. Dobro. A, budale, gdje ideš na stranu, konjima jedna. Ma ljudi, znate kad će ovo prijest? Nikad, a možda ni tad, znači, halo, evo sad prelazim, to je to, ova je tvoja, vjerujem, ja šta nego moje, gledaj sad ovo, op, bravo, in ovako, odličan, dobro, znači što više gore, odlično, odlično, evo me, super, okreni se, idim perfektno, bravo, ravno, ravno, gas! Molim te, Bože. Ne! O, ljudi, ja se snimam, malo sam promukao, znači nije dobro, ne valja, jel moguće ovo? Šta si ti stao tu i smiješ se, jel kako ne mogu prijeći? Impadne, jel postoji neki način da se ovdje začituje, brate? Ne, brate, moraš tako, ali evo, baš stojim, smijem se da vidim, opet ćeš failat 100%. Nemoj, molim te, buraz, ne. Neće sad doleti, šta je ovo, Impe? A majmuna. Buraz, neće ovo, brate, mene neko zezna. A budale. A tu sad da ti objasnim, nisam ja uzao da se okrećim onda, nego tam se okrenuo, razumiješ da ti priča? A moraš se koncentrat. Halo, pa evo full concentration, buraz. Ja ne mogu da, kako sam ja lagano prešao? Pa ne znam, ja se pitam kako si ti lagano prešao, konju jedan, evo sad prelazi. Ja to opet nećeš. Šuti, Impe, jel ti navijaš da prijeđim, to bože. Eto ga prešao, zi majmune, jedan, koliko ti je trebalo, vidi semafora i jes šaren. Kakav semafor? Vidi, životat mijenja neke boje, misli, mijenja se, kompletan semafor mijenja boje. Ovo je drifta. Šta drifta, boli? Ovo je auto, ali drifta. Jo, pa ovo i treba malo da ga zadriftim. Dobro je, ode ti. A ljudi moji, šta je ovo? Prvo sam mislio je treba dole na platformu, sad vidi ovo životat. Abu, dale. Pa kako će ovo bolam prijeti, pa šta su oni? Jes pustio ti gas? Ja puštam gas, ne mogu sve vrijeme. Impe, ja koliko vidim, ja sam u kolima, znači ne mogu trčat. Gore, okrenj se, i sad gaz, sad! Neće ovo, ma ne. Držiš gaz, moraš. Čuj, držim, kako ću drža gas i koštu isto vrijeme, ajme objasni. Ej, sad ću restartu, da ti pokažem. Ajde, restart. Ja jesi smotan, ja ne... Ajde, restartu. Ajde, restartu, ali ja ovamo. E, pa to je problem, vidiš, ti smog pio checkpoint. E, koč, moraš kočit. Gaz. Evo, gaz. Vidiš da može, ba, ja puštavim. Šta je ovo, kakva je ovo antena im padne? Antena, moraš da se paziš. Uj, kad me ne udari antena. Aj, ljudi moji, evo nas, idemo samo jako, samo hrabro. Sad ćeš se zeznut. Što će se zeznut?
Ovdje ćeš se zezniti. Što? Znao sam. Jel moguće ovo? Jel moguće ovo? A ti proboj, jel? Ja. Jel, a neci probu, pa što nisi rekao odmah? Pa već znao sam da ćeš iti. Pa, ali mislio sam tašta, rekao, evo ga, sad ću uspjeti. Opa, dobro, polako, odlično. Kako te znam, Šone, znam te bolje nek tva mati. Šuti, konju, jedan, znači, eto me, idem, prelazim. Znači, prelazim lagano, a, šta je ovo? Prelaz, ajde, ide. I, jao, Impe, šta je ovo, brad? Ide li to, oj, Šone, gore. Šuti, da ne skiraj ti za mene, gore. Oj, neću uspjeti. Jel, neću uspjeti? Aj, nisam uspio, ja ne mogu da vjerujem. Ne uspijem, ne prelazi. Oj, majko moja mila, šta je ovo? Oj, bože dragi. Oj, ljudi, lajkujte video, mrš. Šta je ovo, ba Impe? Kako da uspijem, buraz, imao sam perfektan zalet. Nigdje nisam failo. Evo ga, sad uspijeva. Šta si uradio? Pa samo gore, što više ide. I to je to. Impe! Supa. Šta je? E, dobro sam, znači, imao sam visinu odlično, razumiješ? Samo me je, pa ne imao sam im brzinu, samo me jedna stvar zeznula. Koja? Pa išao sam previše lijevo, razumiješ? A, pa sproletio je. Pa da, trebao sam potredio od prilike da idem, ali ne vezi. Ne vezi, što je najjače, nije ovo teško, znači nije teško, ali evo ga. Idealna trka, znači betonski beton. Super, koliko imamo checkpointa da im reci? Ne bože. Au, 26 samo. Dobro. Samo, a koji smo sad? 11. Pa je ovo ba imp. Jel to opet nisi uspio? Oj, ko nije uspio, Borazin me, gdje se? Alo? Opa. A gdje ti još u, brat? Kako ti je ovo? Evo vidiš me, evo preko puta, pa tu sam budalo jedna, tu sam. Pa prije konju, evo, pa ljudi, ovaj nigdje danas neće izgledati da se zezni. Šta je ovo? Ko neće da se zezni, brate, malo prije se zeznu, tamo tri put. Gdje se zeznu? Pa na Voldrajdu dva put zeznu sam se na... Izleti, aj. Eto. Bogat izleti, pa kako? A ja ne mogu vjerovat, Borazin. Sad tu skrin desno. Et vidiš, umjesto sad da prođem kao da odem, odmaknem, ja ne mogu da vidim. No comment, znači samo polako, samo opušteno i to smireno. A de, šta si ga usporio, pusti me. Šut, aj sad tu, bravo. Jel to opet ideš preko Wallrida? Idem, malo ti ne reći, šut, ne idem preko onog Wallrida. Evo vidim, ne znam je li ovo Wallride, šta je ovo, brad? Ne, mislio sam preko onog velikog. Pa jok, tu sam davno prešao. Kako si tu izletio bio ime? Pa fino, nemoj me pitat dva, evo gledaj sad, saš vidi. Jel to opet izlećiš? Oj, šut, nije. Odlično. Dobar, krovovi. Odlično, i jao, hoću li dolet, dobro je, hoću. Opa, super, evo me, gdje si? Jesi to ti? Tu sam, ništa se ne brinu. Vidi dva auta ovdje neka. Ja vidio sam, vi budali. A, pa što ne reče, ne treba, gdje si ti, konju oču? Evo vidim te, ništa se ne brinu, a što ne ubrza budalo? Pa nisam znao da treba ubrza buraz. A majmune, jedan. Ovdje treba usport, ali ja nemam živaca. Aj, uspor me samo. Moraš tu polako. Ja sam tu dva put pao što. Da! Polako! Oj, šut, ne znam kako sam ovo uspio, bura. Polako! Oj. Polako! Dobro, polako, ja vidim polako konj. Ljud, lajkujte video. Ooo, Jesse! Ooo, Jesse konj. Šta je ovo, ba Impe? Beži! Ne, Impe, ja sam prvi. Ja prvi se, ali malo sutra svi prijeđu. Vidi, ko zna, zna, Rocky. Ba šta je s tobom, bolam? Trebao sam ga iščitovat ovdje, ali dobro. Sam ga iščitoj, buraz. Ne! Majmune, jedan. Uj, pardon. Čekaj, moram restartovat. Ajmo dalje, ljudi moji. Samo jako. Samo hrabro. E, tu moraš ubrzat, inače ću te udariti. Šut. Udaram te, pokupi taj checkpoint. Nije se pokupio. Impe. Pokupi ga, hajde. Ma konju, evo ovo je zid. A si? Pa ja, nije checkpoint, dobro. A, mislim checkpoint. Odlično. A, zato ja tebe nisam mogu urnu. Šut, odlično. Superiška. Vidj ga što bježi, gledaj ga što bježi. Superiška nego šta. Pogledaj ti koji sam ja zapravo master u ovom parkuru. Pa poraz, ne me jačih, definitivno. I jao, dobro. Pa ja vidim, ja malo prije se zapeo godina dana ti je trebala da mu priđe. Ne vezi, godina, buraz, ali zato sad prelazim lagam. Bravo. Ne seri da sam pao. Bravo, to je bitno, Rocky. To je bitno, znači, bitno je isto tako da ja ne pa... Jesi to skroz na početku im. A šuti, ništa me ne pita. A, jesi smotan. Pa gdje je checkpoint, nema ga, brate, daleko. Ljudi, lajkenzi, bitenzi, klipenzi, hvala. Nema checkpointa, buraz. Jel ovo finish?
Ja. Jeba finish. Impel, ja, nije ovo finish. Jes finish. Nemoj sada finish. Nije, jest. Nemoj nije. Bada srneš da je finish, kakav finish. Nije, šuti. Dobro, ali sad, ne... al sad će biti ništa s neskiraj. No, siki riki, problem si nama. Gdje se zezdi, dajte. Vid ga je sretan, vid ga je sretan kad je prvi neka, moram ja tebe tako češće malo prvi. Jo, eno sad čujmo ove priče, šta je ovo impa... Nešto lijepo kad te vidim tako sretno, šta je? Impadine, šta je ovo Rocky? Ovo je neimoguće. Ko je ovo? Evo ovo buras. Ljudi, restartujemo, znači ja ne znam gdje treba i kako treba. Od prilike i kontam da samo ga... Ovo će se ovdje uspio šanje. Impe, neće ovo, brate. Ko je, brate? Evo ovo. Ne znam šta je. Aaaa, hoću uspjet! Ajde, molim te, ajde, dočepaj se. Neće, moraš biti, pa čekaj, sad ću ja doći, evo da ti pokažem kako se to radi. Nemoj ti vam dolastim. Eto me, tu sam, sad ću te gurnut. I jao, šuti. Šta je? Šuti, ne moraš ni mene gurnuti, ja ću sam pas. Aj, budale, vidi ga, ali se roknuš oni. Oj, dobra, odličan, dobar. Šta je bilo? Ne ubotu, to, dobro, super. Koč tu, polako ćemo. O, što je ovo ba? Kućemo polako, smirujem. Jesse je siza, ej. Evo me na ovom, gdje si ti bio? Joj, šuti, evo neki kamion ovdje impe. Kakav pa kamion? Ne znam, buraz, ne znam nija šta se dešava. Opa, sad gore. Dobro, to je to ljudi, odlično mi ide. Oooo! Joj, al me zezna, aaa, joj, al me zeznu trka, joj, al me zeznu. Oj, gdje sam visoko odšao, brad. Ljudi, ja se zivam stvarno, znači danas mucam nešto, zapinjem jezikom, ne znam, nija sam se... Što si mucavat s majmune, jedan? Ma, ne znam, nija, buraz, nešto se dešava sa mnom, znači... Ne, bože. Ne, izgledam se. Gas. Tu sam što ne! Tu sam što nad ne! Ja nisam, et. Bogat, evo, prešao sam te, pa to je to, pa znalo se ko je ovdje profesor. Joj, trke, bože ti pomozi, joj, šta ti se neće štartovat, impe, konju jedan. Šta je, jesi zeznu? Ne! Ne znaš ti sad gdje treba. Joj, kad ne odogoreš one! Šuti, meni je malo palilo, joj, vidi ga. Et mi iza tebe, buras. Ja ne mogu da... Jel ovo trebalo izlet materi? Ja ne mogu... Jel majke je trebalo, brate, izlet? Ja sam spucao uzi da treba baš da gore. Oj, živote, pa vidio sam ja onu trelu... Oj, živote, pokvareni džojstiku, aj joj... Žuti bolan, žuti džojstiku, jes normal. A ljudi moji, pa šta je ovo? Oj, men se već zavrtoglavalo impe od ovog. Žuti, ja sad ne znam ni gdje sam, ni šta sam, ni kucao. Jesi pa opet, jel, hvala Bog. A ja šta sam neko? Jesi ti? Jesi izletio, Šone? Šone? Ljudi, pokpio sam checkpoint impe. Bogat spokpio. Oj bože dragi, jel me vratio na početku. Spokpio ili nis? Ja tamo nis. Nemoj se rundat, eto ga, ja prešao što ne. Jel bogat. Prešao. Joj, nije ono teško, ja sam mislio to u brzin treba izleta, razumiješ? Ja se ovdje zaletim. Ej, sad šta te udat smetam? Nemoj, molim te impe. A polako! Me budali. Oj bože, gdje šutim te, udariš te nogom u glavu, znači nemoj me nervirat, molim te, hvala. Ajde žuriš, vidi, trebaš samo usporiti, brate moj. Šuti, bolan. Znači jako uspori, ranije izleti. Kad ranije, šta je tebe ranije? Pa malo prije sam ja uspio izleti. Ranije, prije zida na jedno 4 metra. Evo ga, drifta. O bože, to, vuc, bravo. Prije zida na jedno 4 metra. Joj, ali ide ovo auto, znači prije zida jedno 4 metra, ne znam ja šta ti, koliko... E, sad usporim, eto vidiš, eto ja moram govoriti ljudima. Al pokpio sam ja sad checkpoint ovde. I nije se račno im. Polako, halubala! Uuuuj, zamal da me odnese. Eto me. Bješ tamo. Bješ tih. A dobro, možda se moglo i bez zaleta. Ja kontam da će se... Ej, može, ja šta nego, brate. Oj bože dragi, ovo nisu istine ljudi, sad sve ponovno. Čita volra... Nije, šta je ovo ba impe? Pa gdje si? Ja koliko laži buraz igrica, ja ne mogu vjerovat. Pa kurci, šta si? E, eto me. Ne moraš ponovo, jel? Ne, stani, moram. Sačkaj malo i... Moram, buraz. Joj, što lazne. Pa lazneš ti konju, ja moram, moram iz početka sve, halo. Jesi preskočio? Eto te izasi, izasi, joj. Joj, pazi mina, Šone. Kaka ba? Eto to. Evo va. To mina, to Rocky, to Rocky. Nego kako, aha, evo mina. Ajde, daj, pogini. Jao, ne teorije, buraz. Au, mislim da sam malo sebi zakomplikovao ovde, ali idem ja um. Što nadine, gdje sačkaj malo, što nadine. Oj, bože dragi, šta sam sad uradio? Šta si uradio? Oj, ljudi moji, kako sam ovo uspio, pojma ne. Hajde, bolno, on će li kraj ovi trke danas? Tu je kraj, aj, polako im pa polako. Au, ljudi, šta je ovo? Pa da li su ovi ljudi realni što spravljaju ovu trku, buraz? Polakenzi. Halo. Gledaj ti koju ovaj računcu, znači imao u glavi kad je pravio ovu trku.
Koju, brate? To. Aaaa, izleti, Ašone. To, next izlet. Gdje sad izleti? Vidi, što me uspore ovo bez... A, prozivaš mene. A, bože. A, bože, sad sve ponovo, jel de? Ja šta je? Oj, brate. A! Oj, šta je ovo, Impe? Koč? A! A! Aj, ne mogu da mi... To. Kak si ovo uspio, molim te, mene? A ne znaš, šutiš. Pa sam direktno namotaš, to ti je to. A znam, ali eto, budalaš. Te vidi koji smo, checkpoint, molim. 20. A koliko ima ti reče? 6, taj 6. Tu je kraj negdje, Šone. Miriše mi kraj, miriše. Pa logično, ako smo mi 20 checkpoint, znači... Ja ne mogu da vjerujem, pao sam opet, neću više igrat u utrku. Nemoj, Buras, nemoj. Uaaaj, oj! Molim te, to, odlično. Super iška, glava... Kakva kriška? Glava impetu, kopišta, jest. To, evo ga, checkpoint, ne vezi, Buras. Ne vezi, znači... Koč! Uj, koč! Dobar. Oj, ljudi moji, šta prelazim, pogledajte vi ovo, pa braćo, pa narode. Polako, da me sačkaš, one. Oću. Sačkaj me, šoradne. Oj, vidi ga gdje je očuo majmun. Kako neću. Sad ću da neću uspjet. To, ljudi, ukoliko izađe malo iz kadra, razumiješ, nemojte mi zamjer, to je, razumiješ, radi aerodinamike, kontate, ne veze sve. A daj, brate, ja da dobijam. A, šta je ovo? Ja DNF dobijam, nema od mene jeba. Neka, red jest, Buraz. Au, ljudi, jel moguće kako mi dobro ide? Halo, nemoj da ureknim, sam da ne ureknim, Buraz. Halo, im padne Jess, au. Nisam došao do kraja, koji iz čekma? Nisam još. Šut. Ne! Bože, dragi, gotovo, eto! Opet sam pao. Eto, ovdje ja ću zapet. Znači ovdje ja dam, ma ništa me nemoj pita, znači kako to... Ja ne mogu ovo što ne da pređem, ja ne znam kako ti ovo prešao, ovo ovamo, pa ove autobuse i ovo. Autobuse, i ja sam tu malo teži, iz drugih, možda i iz treći. Meni je ovo šesti put. Šesti, neka, ako Bog da bit će i sedmi, vjerujem kad ja kažem, Roki. Ajmo sad lagano, ajmo, ovo nije ljudi toliko teško, znači sam kameru malo treba odaljit, bravo. Ajde. Ne. Ajde gas! Ne sad ovdje da padneš, Impe. Ne bože, dočekaj se, Šone, kretinu, šta ti je danas? A ljudi moji, ja umjesto dočekaj, ja vičim, dočepaj se. Šut. Smireno, opušteno, šta je, spao? Pred checkpointom sam pao. Pa i ja sam. Aaaa, Šone, brate moj. Šta je, Buras? Pa ne mogu da vjerujem, znači ja ću nešto da roknem, ja ću da razbijem sve živo. Oj, bože dragi. Joj. Ajde Impe, ba prijeđi, ne moš ti... Ovo je nemoguće, ljudi moji, ovo nije moguće, ne. Oje, brate, šta je sad? Ma ne, ovo nije moguće, Roki. Gdje zapeo? Ma nemoj me pitat. Nemoj me ništa pitat, znači ljudi, osip ću dobit. Lajkujte video ukoliko ste došli do ovog dijela i napišite dole u komentarima šta bi ljudi mogli napijet, hashtag beton. Jesam ti kad ispričao moj vic o Josipu? Ne, šuti, molim te, šuti, ajte. Šuti. Ljudi, počeo me ovaj preopasno nervirat, nogom ću ga u glavu udarit. Evo me, za petama sam ti, Šone. A, Buraz, ništa ne govor. Za petama, a i za šestama. To, Roki, ajde, jel ovo finiš, jel ovo kraj, Bogu hvala. Jel bogat finiš, nemoj zezat, nemoj sad, Šone, da sačkaš, Šone. Šta je ovo, Impe? Šonadne? A, Impe, ne znam, ja let s ovim, Impe. Ko je Imba? A, jetpack. Kakav babaček petkek? Onaj. Jetpack. Kako se zove? Aha. Ljud, finiš je ovamo. Sam da vidimo gdje. Aha, jedno finiša na plaži. Dobro, super. To je to, ljudi. To je to, uhvatio sam. Jel imam vremena, Šone? Ritam da te pitam lagano. Imaš. Imam li vremena, Šone? Imaš, tako ne imaš, ljudi moji. Hashtag Šone Pro. Sad i odmah, znači, braćo, brzo dole u komentarima. Vidi ga, gdje. Ajde. Pade ti, ode desno, ode lije. Paz, pada. Hoj. Nem, igrica laže, Buraz. Ova igrica laže. E, sad ga ti uhodaš, to je ti. Nemoj. To ti je to, pa ti. Siđi. Bravo, jel ovdje kraj? Jest. E, samo imaš još malo. Imaš još malo, to je to, ljudi. Na kraju. To je to, braćo. Šta da vam kažem, iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ako jeste, like, share, subscribe. A mi se vidimo i čujemo uskoro. Poj.
Thank you.